To je recimo početak aprila bio, ne zovu, oni me ne zovu ništa, ja njih zovem, ja opet zapela. Oni su još nisu otvorili, dom je sazidan i idu ove državne inspekcije da ispituju, ali nešto tu fali, nikako da se otvori. Ja zovem, a neka asistent menadžera, Bože me oprosti, isto Kanadjanka, ma ona kad priča, ja engleski, kad oni zbrzaju nešto, ne razumem, ako baš zbrzaju, a ova nešto sporo priča, pa kad priča nešto je glas prekid, ništa je menju, kažem, jer mene čeka posao, to meni sve nesigurno, to sve meni visi negdje. Da, čeka, ništa se ne skiraju, ja kažem, ali to samo mi kažete, ali sigurno da, oni mene ne lažu, nema problema ako ne, ništa, ali nismo, ne znamo kada ćemo se otvorimo, dobro. Ja ne znam ko je to početak maja kad smo išli u Srbiju, mi u kolima na aerodrom idemo, meni zvoji telefon, zove me menadžerka iz tog novog doma, je kao, kako si ono, jel možeš da dođeš sutra nam pomogneš da sele neke iz jednog staračkog doma u taj naš novi, pa ja kažem, pa ja idem za Srbiju sad, mislim, putujem. Mi smo se vratili iz Srbije 31. maja. Kaže ona, pa kad možda počneš da radiš? Ja kažem, 1. juna. Kaže ona, dobro. 31. maja, ništa, odemo mi u Srbiju, 2 nedelje budemo kako budemo, navrat na nos, niti sam se odmorila, niti ništa. Znači, više 2 nedelje ne idem. Niti sam se naspavala, umornija sam se vratila, dok ubiđi ovog, onog, nebitno. Vamo u onom prvom domu mi stoji smena popodne od 3 do 7, vamo mi od 6 do 2. Ne mogu da se setim koliko dana u nedelji. Ja 31. došli, ja mislim ujutru nešto rano. I ja se naspavala, probudila se, zovem menadžer, kaže dođi sutra u 6. Ajde. Odem ja u 6, ja odem tamo, oni ne znaju gde su. Znači sada me neko pita da idem u neki novi sagrađen dom ili nešto novo, ne. Dok oni nemaju svoj razvijen sistem rada, ja tu više ne idem. To nisam znala, sad znam. Ne znaju oni gde udaraju ništa, ajde imat ću ja kao trening obuku. Meni ne treba. Ja ću da uđem u neki starački dom jer naučila sam znanje. Ja ću da pogledam tu trpezariju gde jedu ljudi, pogledat ću gde je šta raspoređeno u tom staračkom domu, gde je kuhinja i ja već imam u glavi gde se šta i kako radi. Nema to odstupanja nekog jer imaju oni po zakonu propisano kako se i šta radi. Mene naugrebaćeš me. Ništa, kaže ona, ide imaš obuku, učit ćete neka Michelle, Kanadjanka, ja kažem dobro, odem ja kod nje. I ona će mene da uči. Ja kažem, pa koliko ti radiš, koliko iskustva imaš u staračkom domu, kaže, ovo mi je prvi posao. Ona mene uči, a ja ne mogu, sad ja trebam da stojim pored nje i da gledam da me ona uči, znači ja ne radim ništa, ja taj dan stojim pored nje i ona meni ovako, onako, razvuci, sve neke, jer ne zna, žena nije iskusna, prvi joj posao i nju je ko zna ko uči, to se skupilo sa štapa i kanapa, majko mi je. I ona mene uči prva pauza nama, ja mislim da je bilo u 9 ujutru. Ja izašla, pa ja ne mogu, meni želudac igra, jer gubim vreme, gubim korak, ja radim neke nepotrebne stvari, radim stvari na teži način umjesto na lakši. I ja luda. I ja kod one menadžerke ženu videla, eto, na razgovoru za posao, čuli se telefonom par puta i taj dan. Ja kucam na vrata i kažem njoj, kako ste ona dobro? Ja kažem, nemojte, molim vas, pogrešno me shvatite. Jer mogu ja sama da radim od sada pa do kraja dana i sutra i prekosutra? Ja kažem, molim vas, nemojte pogrešno me shvatiti. I ona počne, žena se smeje i kaže, možeš taman kao i nema ko da radi. Ne znam šta se desilo, ostaješ kao sama da radiš. Daj bre, majke, ti nemoj maltretirati bre, ne mogu. Kaže ona, i ništa, taj dan nastavim ja sama, ja kažem, ovo je okej sam ja. Radi ti šta moraš svoje, ja sam okej, totalno, znam da perem suđe, znam da služim ljude, znam da čitam koju dijetu ima, šta sme, šta ne sme. Mislim, uzet će mi vreme, gde god da me baci neko, mora da mi uzme vreme ako se prvi put srećem sa nekim imenima i ljudima dok ti ne radiš negde par dana pa ti to uđe u glavu već. Posle kad ti naučiš tebi spisak ni ne treba, jedno kad se neke promjene rade, ti znaš. Tako da sam ja taj dan, eto, prvi dan otišla kod menadžerke i rekla, ja stvarno ne mogu, ako mogu ja sama da radim, nemoj pogrešno shvatiš, ona stvarno žena se smejala. I tako mi je prošlo, moj trening je bio 3 sata, eto, celih i ja sam rekla, okej sam. I onda mi je ova menadžer kao, ja sam tu radila svaki dan od 6 ujutru do 2 popodne. Kao, bilo mi je tipa da imam 4 smene u nedelju dana, ma kakvi svaki dan, ja i još jedna devojka. Ma svako jutro nas dve od 6 do 2 pa i ostane duže. Nama kao radit ćete od 6 do 12,
Ma kakvi, mi ostajemo do 2. Ja onda dolazim kući, ako imam svenu popodne, idem u taj table. Ali tamo mi pesma, u taj prvi dom. Pesma koliko je lako, koliko to polako ide, koliko imaš vremena i da sve radiš na tenane i za pauzu i sve i da stigneš još pred kraj vremena 15 minuta sediš. A ovamo dranje, nema dovoljno ljudi. Opis posla, ma kakvi, nema veze s vezom, ja njima pričam, neće oni da čuju. Ajde da probamo ovako, neće oni, a oni neće dok ne izudaraju 500 puta glavom u zid i onda kao, ajde da probamo i kao nekad bila sam u pravu, nekad nisam. Sve zavisi od strukture zgrade, od svega, sve ja razumem. Ali ajde, radim i vidim ja tu nema tu leba, to se sa štapa i kanapa skupilo. Ta menadžerka koliko god je fina bila u početku, saznam ja, jel to priče idu obe, to se sve zna. Da je ona u drugom domu iz kog je došao u taj, da su nju u stvari htjeli da otpuste. Rekli su ili si otpuštena ili da je otkaz, jer je maltretirala radnike i zalazila u intimu i tamo im rovarila po, ne znam, društvenim medijama i to koristila protiv njih. Stvarno je neka žena. A što je najgore, ona dovela još 2 iz tog doma s njom. I full time, te 2 imaju puno, i samo njih 2 imaju puno radno vreme. Znači ja i menadžerka i te 2 u kuhinji. A dom veliki, znači zahteva ne znam koliko, ja radila i više nego puno radno vreme i preko vremena imala. Ma neće da ti daju. Neće da ti daju puno radno vreme, nema šanse. Jer oni kad tebi daju prvo radno vreme, oni te moraju da plaćaju benefite, moraju da ti plaćaju godišnji odmor. Dosta oni na tebe troše i onda je njima lakše da imaju više po pola radnog vremena, ne plaćaju ti ništa, ono preko plate, nego da imaju puno radno vreme i da to bude usaglašeno i da bude normalno. Koliko u ovom prvom domu se poštuju ovi stanari u staračkom domu, toliko ovdje ništa. Koliko vamo dobro, toliko vamo ne valja. Koliko vamo možeš da imaš pauzu i polako radiš i sa mirom i imaš vremena za tog stanara i da pričaš s njim, toliko vamo ništa. Ne sviđa se to meni, ne sviđa kako to ide, ali ajde, radim ja. I nisam rekla, u ovom prvom domu ja mislim da sam počela da radim za $21 početna plata, a u ovom drugom, što sam kad se vratila iz Srbije, 19, možda i nepunih 19. Ali šta ću, radim ja, nije meni moranje, ali radim ja. I tako radim ja, znači od ujutru do 6 pa do 2 ili nekad čak i do pola 3 pa s ovog posla i pravacu na drugi posao. Ako radim do 2 po decu u školu odem, ne moram, već su veći bili, ali nisu imali organizovan prevoz, jer recimo relativno blizu živimo, onda decu pokupim, dovezem ih kući, uđem u kuću, pogledam da li nešto da im postavim da jedu ili ne i idem na drugi posao. Ne svaki dan, ali uglavnom je bilo tako. A u tom novom domu radim skoro svaki dan. I ne sviđa se to, meni ne sviđa, ali ja ne napuštam. I ja tražim poslove, tražim. Nikako da nađem. I vidim ja neka agencija koja zapošljava food service. I satnica $21. I sad kad tebe agencija zapošljava, uglavnom je to znači hitno te zovu. Odem ja na razgovor, zovem ja njih, kontaktiram, nebitno, ne sjećam se više ni kako smo, jer to meni sad rutinski već ide. Ti meni razgovori idu rutinski. To je meni ono, sada me neko odvede na, mislim, nemojte pogrešno shvatiti, ja mislim sada odem na razgovor da će mene da zaposle. Jer već znam i posao i znam šta treba i kako treba i tako. Ne sjećam se kako je bio razgovor sa njima, možda isto nešto online smo imali, neki sastanak, glavno oni mene zaposle. I pošaljem, i kao ajde, kad možeš da radiš, ja njima dam datume, ako sam slobodna, kad sam slobodna, počinjem da izbegavam ovaj novi dom, da vidim gde ću ja polako, da ga već ostavim, jer tu se meni ne sviđa. Ne poštuju te stanare starce, znači sve im zakidaju, znači oni za doručak imaju jedno jaje, ako neko traži ekstra još jedno jaje, ti moraš po zakonu da ponudiš ekstra. Kad završiš sa služenjem osnovim, ti moraš da ponudiš ekstra hranu. Pa nema od sramote ako neko traži ekstra, nema. To se seče na sve strane, budžet se seče, malte ne im sipaju sok u čašu da toliko popiju, to ti je, popio si jedan i to ti to, misli, stvarno, ja nisam mogla to da gledam, jednostavno ne mogu. Ako ne poštuju, znači ako ne poštuješ staro lice, pa nećeš ti ni radnika da poštuješ, onda o tome da vam ne pričam. I to meni se ja ne mogu tu. Pa ako ja moram da idem kroz posao i da ja sagnem glavu, da ja, kad me neko pozove da se ja bojim da li će da me pita da hoće nešto ekstra da jede i da popije, da ja kažem ne može ili nema.
Pa ja ne mogu, ja stvarno to ne mogu da radim. Pa ja odmah stavim u situaciju da su moji mama i tata tako negdje. A na drugu stranu ovaj drugi dom, ma kako ima sve što požele. Ne, sad ne mogu, ako je dijabetičar, ne može jede slatko do iznemoglosti. Ali će da se vidi nešto. Dobit ćeš nešto drugo, razumeš? Ako neko neće da jede tortu, ajde, promovat ćemo sladoled. Stvarno, samo se radi da budu srećni i da se to ispoštuje po dijetetskom planu što može. Znači, totalno dve različite situacije. Plus taj dom gdje je sve lepo je privatni dom. Gdje oni, znači, ulažu od njih, od onog što plaćaju ti stanari. Oni plaćaju, dobro se tu plaća da oni žive tu. A ovaj drugi dom je pola državni, pola privatni. Znači, još ti država dotira novac. Ma kako? I ja vidim, ne mogu, ja jednostavno to ne mogu. Ako ne mogu da idem na posao, da ja nisam zadovoljna, a znam da može da se izvede, još me manje plaćaju nego što me plaća ovaj privatni dom, pa stvarno, mislim, nema smisla. I ništa, borimo se mi tu i za satnicu, i sa Unijom, i sa gazdaricom, ma kakvi ne vredi. Ne možeš da se izboriš nikako. Odeo mi na sastanak, neki bio nisko, baš i nisko, nepunih 19 je bilo. Oni su pravili sastanak i sad će da idu menadžerka i te dve kuvarice iz kuhinje. Pa ja kažem, hoću i ja da idem, šta sam ja ovdje? Pa kao, šta ćeš ti? Pa mislim, ne razumem. Zašto da ne idem ja? Tu sam alterne skoro svaki dan, imam isto broj sati, to se ovdje zove seniority, kao broj sati koliko radiš negdje ili dana, nebitno. Isto koji, pa dobro, ajde, idemo na sastanak. Odemo mi na sastanak i sad ja kažem onoj, što je vlasnica tog doma, pa ja kažem, stvarno nema smisla, ja kažem, sad ja lažem. Pa gdje god sad počnete raditi, satnica je $22, mislim, ovo je stvarno nisko. Kad ovo Kanadžanka do mene lujka, viče, nije, 16 je. Ja stalo ovako gledam i kažem, ne, 22 je. I sad ja ovako guram laptop. Ona Kanadžanka, ne, 16 je. A ona isto radi kao ja za 19. I mi izađemo i pa kažem, da li si normalna? Da li si normalno da ja pokušam nešto da uradim za nas, da dobijemo veću satnicu? Ti kaže, pa ona kaže, to je istina. Pa dobro, znam da je istina, ali dobro, ne moraš da kažeš je. Vidim ja, tu nema leba. Te dve kuvarice nisu one mene krenule da me kao maltretiraju psihički, ali vidim ja tu ide na tu stranu, ali ja znam, ja sam ispraksovana, ja mogu da ih svojim ćutanjem dovedem do ludila. Čim ti njima ne daš što oni traže, ali već situacija, nije mi jednostavno, ne dolazim nesrećna, ne dolazim normalna s posla. Počinjem da donosim kući stvari koje ne treba da donosim. A odlazim na posao čista. I puna i razumevanja i energije za sve i onda te neko napuni negativnom energijom i ja tako dolazim kući. Ne, mislim. I vidim ja da to više već tu nema leba, ja da dobijem puno radno vreme neću, zato sam najviše i otišla u taj novi dom. I nisam srećna, ali ja ne napuštam, kao što sam i pričala, ja ne napuštam dok ne nađem nešto. I nađem ja tu agenciju, sad idem s brda s dola, valjda će ovaj video da ispadne na nešto. Nađem ja tu agenciju, razgovaram s njima, daju oni meni neki dom. Plaća agencija $21 po satu i plaćaju ti godišnji, pošto je to neka agencija, oni tebe zovu samo kad je hitno ili kad možeš, ti mene da si poludao. I daju meni tu neki dom, odem ja tamo, krenem ja da radim, ovi meni, wow, pa ti super radiš, ili bi ti ostalo, ali vidim ja, to je stari dom, opet tu ima klanova, ima tu, namirišem ja situaciju prvi dan. Ali tu sam ja 8 sati, ako mene neko nešto pita, oni meni ne mogu da daju neke odgovorne zadatke, mogu mi daju da pravim tost, mogu da mi daju tako neke pomoćne stvari da radim, jer ja sam preko agencije. Niti sam tu svaki dan, niti znam te ljude, ni ništa. I meni bilo super, je radila, oni svi stvarno, ja kad radim, ja radim. Ja sam budala, a ne bi trebala. I to ću da vam objasnim. I oni, ti super, ti bi trebala da ostaneš ovdje, da radiš sa... I ja kažem njima otvoreno, što ja da ostanem ovdje kad me agencija plaća dobro. Bolje mi je da radim preko agencije nego da radim ovdje kod vas. Ja već računam $21, to je super. Mislim, dobra je to satnica za ovdje St. Catherine. I kad počinješ da radiš. Kažem mi, koliko te plaća agencija? Kažem, $21. Pa kaže, nešto nama je satnica 23 ili 24. Dobra im satnica. Stariji dom i onda su se već izgradili. Jel tako? Kažem mi, da. I kažem, nema problema. Zovem je ona iz agencije i kažem, pa što je ovo $21? Pa ja imam manje nego što bi trebalo da imam. Ajde, dignu oni mene na 22. I tako sam ja išla s vremena na vreme i oni meni hoćeš da ostaneš, međutim to je stari dom. Budžet im isto seku, nije to
ono što meni odgovara, jer ja nekako sam upala u ovom prvom domu u St. Katerinu da je stvarno sve pod konac i da imaš lufta za sve. Ne, ponekad ću ja to da radim, vidim ja tu nema, traže oni mene, traže oni radnike. Čim agencija dovodi svoje radnike, znači njima trebaju radnici, ali nije. Pa šta ću ja da se upuštam tu? Neću da se upuštam. Rekao, ići ću ponekad kad mi treba, ako nešto ne znam ili ako mi se ne radi, ja samo kažem ne znam, ja sam preko agencije i pravim se luda i odradim svoju smenu i baš mu briga. I tako sam išla ja možda za, pa recimo 10 puta da sam išla da su me zvali. Jel ne mogu, vamo sam i puno, pokušavam vamo da izbegavam, ne mogu, vamo imam svoju liniju. Šta se dešava? U ovom prvom domu gde sam bila otvori se linija da se radi u 2 nedelje, 4 dana, ali jutarnja smena 8 sati. To je znači 8 puta 4, 32 sata, ja sam imala 7 po 4 sata, to je 28. Znači imam više sati, a ja volim jutarnju, smena mi je super. Imam više sati i imam više slobodnih dana da uhvatim ekstra smene. I to me baci na onaj deo gde su ti penzioneri kojima treba pomoć ponekad za kupanje i tako, i oni dolaze u taj dining room, trpezariju da jedu i tako. I ja kad sam otišla tamo, ona trpezarija je kao u restoranu. Ja Milina, nema šta, ja ne znam šta ću da radim. Kuhinja velika, stara, ja sama. I ja sam kad radim, volim jako sama da radim, jer ja nekad kažem za sebe da imam taj neki blagi poremećaj, jer ja kad nešto radim, volim da je to tako i ne volim da niko dira. I glavnom ja dobijem tu 4 dana u 2 nedelje da radim i da pokupim još smene, još na tom delu. Pa rastala se ja od ovih mojih stanara, ali ajde, okej mi je vamo, super. I još krećem od 6 da radim do 2, ma super, stignem i po decu u školu, oni sami odu, ja stignem da ih vratim. Stvarno onako i mirno staloženo i one sestre tehničari su dobri, ne rade teško kao i vama u staračkom domu. Meni je tamo atmosfera kao da sam otišla s nekim da pijem kafu 8 sati. Malo nešto, kao kad ti dođe prijateljica dobra kući i ti radiš po kući, prijateljica ti sedi tu i ti radiš i ona sedi i pričate i pijete kafu i eto, tako sam se osjećala na poslu. I tu znači budem u tom delu gde su penzioneri, a vamo na ovom drugom poslu što mi se ne sviđa, isto se otvori linija jedna jer su počeli već da napuštaju, koji su bili od početka, već da napuštaju, da traže drugi posao, jer malo je plaćen, atmosfera nije dobra, ne poštuje se ni radnik, ni stanar tamo u tom staračkom domu. Isto se otvori smena 4 dana u 2 nedelje, isto po 8 sati i ja kažem super, to mi taman dovoljno. Dovoljno mi je, vamo ću da ugrabim više, a ovdje koliko moram i to je ono što moram da budem. Nešto spremala sam im dezerte i torte i kolače i nebitno šta, to mi je bilo uglavnom, imam da služim 1 obrok umjesto 2. I još bolje mi ne sramutim se ako mi neko traži ekstra da... I tako, i opet kad računaš, znači full time je, rekla sam, puno radno vreme je kad radite negde 10 dana u 2 nedelje. Znači ja imam 8 dana u 2 nedelje po 8 sati i još mogu da skupim sa strane. Ali i dalje se meni ne mogu, odem ta 4 dana, znači zlomije, ne mogu kad uđem ujutru zlomije. Ne pričam ni sa kim totalno drugačije nego ovdje. Imam par koleginica koje su okej, odemo na pauzu i sve, ali ovo i non stop u kuhinji sa te 2 kuvarice, nikako mi prođe vreme. Ili tako pravim neke mafine i sad što treba zgrabim i da sipam u onu korpicu i onda me ona kao, pa ti kao, bistro si ti kao pomalo kad znaš što da radiš. Znaš, sitne one provokacije gde, znaš, i onda, znaš, utiče to na mene i donosim kući i sad ja tražim posao. Tražim od ove agencije, ne traže više toliko da idem, verovatno su naši radniki u tom domu, svejedno ne bi ni išla. Vidim ja još jedan starački dom, isto se otvorio, apliciram ja. Ona mene posle 2 dana odmah na razgovor. Odem ja na razgovor, oni meni kao, tražim tu menadžerku, sedi malo, evo kao sedi tu dok dođe menadžerka, vidim ja s polja stari starački dom. Pogledam ja tu i trpezarija, vidim ja kako se oni kreću, kažem ja, nema meni leba ovdje. Ili ja sad kad vidim, ja još bio, baš su služili ručak u to vreme, čim ja vidim situaciju kako to ide, kako se služi, kakve su ovi sestri tehničari, znam ja da li to meni ima leba ili nema. Odem ja na razgovor, porazgovaramo mi, ona oduševljena, nudi mi isto neku smenu, ma kako, ja dođem kući, ma neću. Zvala, ona me zvala.
Ma ja stavim na blok listu i nije to za mene, videla sam u čemu se radi. Da idem iz jednog zla u drugo, ne, aj bar sam ovde. Imam neki status, od početka sam tu, od otvaranja, znam, meni niko ništa ne može, jer znam svoj posao i radim svoj posao, oni mene ni za što ne mogu da uhvate. To što sam ja ne neljubazna prema kolegama, nego neću da komuniciram. Čim ti nećeš da komuniciraš s nekim, ne privatno, ali više ono, da pričaš kako je vreme danas i to gde si išao, jer nemam potrebu da delim ni s kim ništa, jer mi se ne sviđa tamo. Oni misle da si ti neljubazan i da ti nisi ovo i ono, a i ja to sve držim na distanci. I tražim drugih posao, tražim. A znači ovde u Kanadi, to su meni govorili kad sam došla, kao ti radiš jedan posao, a tražiš drugi. Znate, ono u Srbiji imam posao i to mi je to, plaćaju mi socijalno i ja imam posao. Ono, platu ne primam 3 meseca, ali sam za stalno. Taj mentalitet sam ja bila, ako nema šanse. Međutim, ja već ušla u kanadski štos i non stop ja tražim. I čujem da je ovde kao i svuda, kad uđeš u bolnicu, to je super. To je strava. Vidim ja da je bolnica nekad oglase, odem ja kad apliciraš, ne šalješ im svoj onaj CV rezime, nego imaju oni svoje neku stranicu koju kad odeš, izgubiš se, ne znaš šta popunjavaš. Sam rekla, rekla sam da sam upisala školu, znači ja sam u tom domu u Hamiltonu taj jedan ispit dala i radila skoro 2 godine. Došla ja ovdje u St. Catherine, ništa za tih godinu dana, ako sam dala možda jedan ispit kad se setim da upišem. Vreme ide, čoveče. Počnem ja opet, rekla sam, u tom staračkom gde su menoniti da radim, već meni malte ne prolazi 5. godina da ja moram to. I onda završila na brzinu. Znači, završila školu u zadnjem momentu. Znači, totalno sam ja to zaboravila. Ja sam ono kao upisana i to stoji. Završila sam školu, ajde, zaboravila sam to da vam kažem. Na početku videa, malo bacam tamo malo. Ništa, glavom bolnica, jedan oglas, prijavim se. Ja meni samo da stavim nogu unutra. I bilo je, mislim, u bolnici otvaranje za casual, ja apliciram jednom, ništa, mene niko ne zove na taj sajt, ništa. Drugi put opet bio kao taj konkurs, apliciram ja, niko mene ne zove. A ovamo mi, kažem, na ovom drugom poslu, zlo. Ali ne odustaje Milica, ne napušta Milica nikako. I treći put otvori se, to je već bilo 2024. prošle godine, otvori se opet aplikacija za bolnicu, ja popunim, niko mene ne zove, ništa. Sad ćeš da vidiš, kažem, ja sama sebi sad ću vidiš. Nađem ja na Google ko je njima ljudski resursi, ko je ovo, ko je ono, idem ja u bolnicu, uđem u sva odeljenja tamo, nađem ja ko je ljudski resurs za zapošljavanje. Sastavim ja e-mail, dobar dan, sve ljubazno da ste dobro, da vas nalazim dobro, e-mail, ja sam ta i ta, aplicirala sam više puta. Malo sam našla da je vaša aplikacija online malo kao komplikovana, pa se bojim da nisam odgovorila na sva pitanja. Dobro, tako ti njima objašnjaš, razlažeš ti to, što bi mi rekli u 2 rečenice, ne valja ti ova aplikacija, daj malo da se to spredi. Ti to razlažeš ovde, taj e-mail je trajao, mislim, dug bio ne znam koliko. Pa ja imam iskustvo, pa ja radim, pa sam radila tu, pa imam iskustvo svojim, pa kuvala sam, pa ovo, pa ono, pa... I priložim uz taj e-mail, priložim i moje rezime. I pošaljem ja na taj Human Resource. Kad posle 2 dana meni stiže nazad e-mail, žao nam je što ste našli našu aplikaciju da je komplikovana, prosledit ću vaš e-mail kao direktoru za food service, za služenje hrane, aj tako da prevedem. Zovu oni mene na razgovor. Ajde. Ja radila nekom. Kažu oni meni kad možem, jel možem? Možem. Ja nešto radila od 5 ujutru i sad razgovor je bio recimo u 2. Stigla sam kući da se presvučem, da se malo... Vidite mene, ja uvek imam poručnjake, to znate. Imam poručnjake od 3. godine. Još umorna. I idem ja na razgovor. Ništa, dođem ja tamo u bolnicu, nemamo mašinerija. Bila sam kao u staračkim dojmama, znate što je bolnica, mislim, stvarno. Kažu oni mene, sačekaj ti tu mene kod klavira, ma gde ti je taj klavir, nebitno, kao doći ćemo sad, kao, ja ih zovem telefonom, tu sam, došla sam, ja uvek idem ranije, eto ih oni dolaze, oni kao, pa jesi ti kao umorna, jesi kao nešto, pa ja kažem, ma nisam, malo rekla. Kaže, ništa, ajde, sešćemo vama u neku prostoriju, znači direktorka i menadžerka s tog ovdjenja, da porazgovaramo, ja kažem, ajde.
jesi uzbuđena? Ona meni kaže, ja kažem nisam. Kaže, stvarno, ja kažem nisam, ali se brinem zašto nisam. To je kao meni da me neko se pozvao na kafu da idemo priču. I već to mene sad, umorna sam bila i to mene sad smara. Meni spavam samo kući da legnem na dremu. Ništa pričao mi, pitao na mene. Koje dijete znaš? Sad ja vas da ne nabrojim ja joj sve. Aha, ali ja njoj kao to nije sve, pa onda ja još neke podgrupe, sve što znam ja vadim iz malog mozga. Pa šta znaš o pićima? Priča ona mi priča dobro. I čita onaj moj CV. Dobro, ako imaš konflikt, evo to što sam vukla to pitanje od početka videa, ako imaš konflikt sa kolegom, šta ćeš da uradiš? I sad ja ono po knjizi. Jer ti u svakom domu gdje god odeš ti imaš obuku za razne stvari. To su videi koje moraš da odgledaš i poslije da odgovoriš na pitanja, da ti to znaš i firma je pokrivena što se tih nekih stvari tiče. Pokriva sebe, pokriva i tebe. Učite šta treba da radiš, a sebe pokriva da si ti obučen za to i da nemaju odgovornost što se toga tiče. I šta radiš ako imaš konflikt kao sa kolegom? Ja kažem ništa, pokušaš lepo da rešiš, pa razgovaraš. A šta ćeš ako je agresivan? Pa ja kažem, onda ako ti se obraća agresivno, ideš jedan korak unazad, uvek ideš kao jedan korak unazad, povlačiš se i to. A šta ako ne možete da rešite? Ja kažem, onda ideš kod menadžera, pa idete zajedno kod menadžera i tako pričate. Sve to nema veze s vezom u životu. Ja im kažem 3 reči kad niko ne čuje i završeno. To moraš da kažeš tako. To je, super. Pa vidim ovdje da radite kao, i sad kao koje vama, koje dane imate vi slobodno za mene? A ja radim oba vikenda. Gdje god da radiš ti moraš 1 od 2 vikenda da daš tamo gdje radiš. I ja sam aplicirala, bilo je otvorena, znači pozicija casual, kao na poziv. Kao vi, gdje radiš, ja sam napisala kako radim vamo, ali kaže svaki 4. vikend moraš da budeš slobodna, tako je po pravilu za casual. Ja kažem, dobro, ja već računam, zvaću da sam bolesna u ovaj dom što mi se ne sviđa, doću u bolnicu da radim. Dobro, ona meni kaže, tako mi pričamo. Ja kažem, svejedno planiram da ostavim ovaj drugi dom što radim. Neću da ga imenujem sad koji je. Kaže ona meni zašto. Tu je ona mene našla nespremnu. Nisam se ja pitala nikada će ona mene da pita to. I meni u mozgu, znači 300 na sat. Pa ja kažem, ne nalazim sebe zadovoljnom tamo gdje, znači ne srećnom, nego zadovoljnom i ne poštuju stanare kako bi po mom mišljenju trebali da ih poštuju. I ja kažem, i ja bih ovdje stala sa pričom o tome, jednostavno da kažemo da se nismo našli. I ona mene gleda i kaže, dobro, i ja kažem, sad sam usrana, nisam trebala to, ne znam šta sam trebala da kažem. Kaže ona, dobro, javit ćemo ti, izlazimo mi iz te kancelarije i ja kažem joj, jel mogu ja, a ja svima kažem, jel mogu ja otvoreno, ili ja da uvijam, ja niti imam živaca, niti imam vremena da uvijam, ni da lažem, ništa. I kaže ona, kaži, jel možete vi meni da kažete da li sam ja, idem dalje za razgovor ili, kaže ona, ne mogu ništa ti kažem. I kažem, jel možete bar da mi javite, iako nisam primljena, da znam na čemu sam. Kaže ona, nema problema. Pitaju oni mene, planirate vi da putujete negde nešto? Ja kažem, ne planiram. Međutim, mi nešto google, ja i Sloba iskoči nama Kuba, nešto jeftino. Bud, zašto? Hoćemo da idemo, ja kažem, hoćemo. Idemo mi na Kubu prošle godine. Znači, to je prošle godine. Idemo strava deca na raspustu. Sad zovem ja ovu u bolnici, menadžerku. I ja nju zovem i ja kažem, jao Saro, izvini, molim te, ja imam putovanje. Ja kažem, ali samo nedelju dana neću biti tu. Rekao, putujemo, ja rekao, jer stvarno nisam znala kad smo bili na razgovoru, ja se izvinjavam. Rekao, muž mi je to za rođendan kupio za iznenađenje, ja stvarno nisam izvinjavam. Kaže, ona nema problema. Preskočila sam jedan deo, ne znam kako su mi javili oni da sam ja primljena. Ne, oni su me zvali i rekli mi primljena si i nisam čak casual, nego su mi ponudili neku smenu, ali ja ni ne znam, ja nisam koračila u kuhinju. Ni znam šta je, ni kako je. I ponudili su mi neku smenu, hoćeš da radiš, ja kažem, hoću. Mislim, smena je nešto 56 sati u 3 nedelje i smena mi je od 8:30 do 8:30, što ja ne volim. Ja volim prepodne, ali da sam bar i samo popodne, pa da imam dan, ali nema veze, ja samo da izađem iz onog vestihlasa. Da. I onda sam ja posle toga zvala i rekla da putujem i ona kao, ajde, nema problema, izvinjavala, ja dobro. Javi se čim dođeš, ja mislim da mi tako rekla, da krenemo sa treningom. Dobro.
Bitno, uglavnom ja dam otkazni rok, a rekla sam u tom domu, ja nigde stvarno dupetom nisam zatvorila vrata, što se kaže kod nas narodski. Uvek gledam da to bude onako kako treba, da mogu ja da se vratim i da pogledam tog nekog u oči. Meni je jako bitno da mogu nekog da pogledam u oči, da ja ne moram da savijam glavu. I ja njima najavim i kažem da ću otkaz, oni meni kažu pa ajde kao pređi na casual, kao da budeš to kad te pozovemo, kad te trebamo. I ja kažem nema problema, ja njima dala rok do kad radim. I dala sam im skoro mjesec dana, obavezno je 2 nedelje, ja mislim da sam im mjesec dana dala skoro. Ali sad meni ta smena utiče i na ovaj drugi dom što ja volim. Pa da li ću da, znaš, ajde za ovaj što ne volim dom pa i da zovem da sam bolesna, jednostavno me ne zanima više. A kažem, mislila sam da ću da odem u stilu najgorem, da im napravim haos i da se okrenem i da odem, ili ću da odem ono u pola radnog vremena najgore, međutim nisam mogla, koliko god da ih nisam volila, nisam mogla. I ništa tu kao ja ću biti casual na poziv u tom drugom domu, što ne volim ovaj prvi dom, šta ću, ništa odem ja. Kad sam išla na razgovor u bolnicu, ja sam nabacala, ovaj video će bude 100 godina, majko mila sloba kad edituje ima da bude haos. Kad sam išla na razgovor u bolnicu, dam ja njima preporuke. Znači, dam menadžerku iz tog doma što ne volim, ono ne može ništa loše, kaže, ja nemam grešku, ne sme da kaže ništa loše za mene, nema povod. I dam broj menadžera iz ovog doma što volim, menadžerke. I oni su ovu zvali odmah prvi dan, ona je pričala s njima, ok, i sad ja ne znam šta se dešava. Dok su oni mene stavili na taj period da čekam da li sam primljena ili nisam u bolnici. Kad meni stiže poruka jedan dan od menadžerki iz bolnice, jel možeš da kažeš to je tvoj menadžerki iz tog doma da se javi, zovemo je ne znam koliko puta, ne javlja se, znači oni proveravaju. I odem kod te menadžerke, kažu, stvarno nema smisla. Pa da, javi se na telefon. Kaže ona, sad ću da je zovem. I nije prošlo pola sata, dolazi mi ta menadžerka iz doma i kao zvala sam je, pričala sam s tom menadžerkom iz bolnice i ja kažem, ništa, kaže ona, ma dobila si posao sigurno, kaže ona meni. Ali kaže, budeš li nas ostavila, kao prebit ću te. Pa ja kažem, neću, samo da se otkočim ovog doma što ne volim. Međutim, oni mene zovu, dobila si posao, ponude mi ti u smenu, ja prihvatim, meni samo da uđem u bolnicu. Pa opet, znaš šta, to je bolnica, ima puno ljudi zaposlenih. Zida se sad još jedna bolnica, opet treba će radnici, plaćaju jako dobro plaćaju. Samo je meni da uđem novo. I kažem vam, ponude mi tu liniju gde mi utiče na oba posla. U ovom jednom sam dala otkaz kao casual, ali ja znam da tu ne idem, to je meni, ja sam izašla i to je meni gotovo. A pređem li na ovom drugom poslu što jako volim, pređem i tamo na poziv. I počnem ja, eto, odemo na odmor, vratimo se 11. pa ja mislim da sam 13. ili 14. već avgusta ja prvu smenu imala. I to me obučavalo za neke druge smene koje su nevezane za moju liniju, a kao kasnije ću da, pošto trebala ta moja linija da krene u septembru, oni su mene naučili sve osim moje linije pre, imala sam treninge i onda su me par dana pred moju liniju naučili to da radim i tako sam krenula u bolnici da radim. Vamo prešla isto, znači na oba posla sam na poziv, na ovoj što ne volim nisam se ni javljala. Prošlo je mjesec dana i jedan dan oni mene zovu i kao pošto nisi prihvatili ni jednu smenu kao moramo da ti pustimo da ideš, tako oni kažu ovdje. Ma pusti me, sestro, pustila sam se ja sama davnih dana od vas, nego ajde, vi ste insistirali da budem na poziv, jer znaju šta gube, ali gotovo. I rekla sam toj menadžerki, kad sam rekla sam tražim posao, ja ovdje više ne mogu da radim. Jer se meni vaš stil rada ne sviđa i ona meni objašnjava, pa znaš, to je do vlasnice, to je do države, do budžeta, jednostavno, rekla sam joj otvoreno da ja tako da radim ne mogu i da ne mogu da gledam kako se ponašaju prema rezidentima. Znači, dušu sam svoju očistila, barem je neko rekao. Sad, to vjerojatno nema uticaja, jer to je za njih biznis i onda sam na ovom drugom poslu, znači isto bila na pozivu, u bolnici imam svoju smenu, ali to je prva nedelja 2 dana, druga nedelja 2 dana po 8 sati, treća nedelja 2 dana 8 sati i 2 dana 5,5, ja mislim, znači ništa nešto. I išla sam ja u ovaj moj dom, što volim i radila i tako. Kad god sam mogla i upisivala se za smene i sve. Međutim, ovi iz bolnice krenu da zovu samo tako. Čim sam ja sve naučila, ma kako, i samo zovu, samo dođi. Tako da ja nisam imala vremena da idem u taj dom. Ili imam jedan dan u nedelji ili jedan dan u 10 dana da sam slobodna koliko zovu iz bolnice. Nisam išla stvarno dugo tamo, niti se upisivala za smenu i ona menadžerka dobra i stvarno me zvala
I ajde Milice, šta misliš, hoćeš da daješ otkaz, šta ću kažem, nemam kad, jer moram da imam stvarno jedan dan za sebe, umorna sam. I tako da su mi već nije mogla više da me krije i tako da su mi tamo dali otkaz, što mi je jako teško, ali šta ću. Eto, i to mi je moja priča, ovu sam drugi deo odužila, nabacala tamo vamo, ali eto. I sad trenutno ne tražim posao. I svi su mi govorili, ma da ćeš u bolnicu, teško je, teško. Pa ja se mislim, pa ne može onaj Kanađanin da bude vredniji od nas sa Balkana, pa to nema sile da oni rade vrednije. Pa Kanađani žive 100 godina, ljudi čuvaju se, oni stvarno se ljudi čuvaju i stvarno polako sve. Otišla sam ja u bolnicu, jeste teško, jako teže nego u staračkom domu, jako teže, ima se sistem, ali ima se, ti kad naučiš svoj posao imaš ti i lufta, što kažu naši ljudi, i krivinu i prečicu i sebi organizuješ. Meni je samo bitno da ja ispuštam svoj posao i da imam tu slobodu da mogu da ga radim kako ja hoću, da dobijemo isti rezultat, ono što se traži, ali da ja uradim na moj način koji je meni lakši ili meni lakši, možda nije brži, nekad jeste, nekad nije, ali glavnom i imam tu slobodu stvarno i okej sam s menadžerkom. Čak me čak me je posle, ja mislim kad su me primili, posle mjesec dana sretnemo se, mi jako ljubazna žena i pričamo, ne menadžerka nego direktorka odeljenja. I kaže ona, svi su mi govorili, pošto sam se ja zaposlila i odmah su me ubacili u taj deo gde oni to zovu production, gde se proizvodi nešto za dalje. Znači nisu me ubacili da radim, da perem suđe non stop ili da nešto radim što je manje bitno, nego su me baš ubacili u onaj bitni deo i kao svi su ovi što rade tu po 20 godina, kao gde ćeš ženu s ulice da dovodiš direktno ovde. I ona kaže ne. Ja sam njima rekla, ne brinite se vi, ja sam bila s njom na razgovoru. I sad ja se onako smijem se i ona me kaže, čim sam ja tebe pitala što ti napuštaš taj posao? I kad sam ja dobila onaj tvoj odgovor, ja sam odmah znala kakva je osoba u pitanju. A ja sam mislila da sam taj odgovor usrala. Glavnom nije. Glavnom nemojte pljuvati, ako idete na razgovor, nemojte pljuvati dajte do znanja šta je u pitanju, ali nemojte pljuvati prethodne da kažemo gazde, menadžere ili kako već, gde ste radili, jel ne valja. Taj neko će kaže, pa čekaj, pljuje ove, znači pljuvat će ime, ne valjamo ovaj, ne naš. Ali date malo nagovešte nečega i to je to. To ja mislim, eto, šta ja mislim, opet nema tu pravog odgovora. Nikad ne znate. Tako, ali eto, baš mi je spomenula to kad smo razgovarali i eto, tu se kao oduševila i znala je da sam ja za nju, za taj baš posao, za njih tamo i da uđem u tu, eto, taj deo posla gde se više veruje, koji se daje ljudima od poverenja, tako da eto. I htjela sam da vam ispričam kad kažu naši u Kanadi pa ja radim 5 poslova. Pa to je kao što sam ja rekla, ja sam u jednom periodu radila 3 posla. Nisam ja tad 3 posla radila u danu, pa da dođem kući baldisala. Nego sam radila na 3 radna mesta i opet kad se to skupi, to nije puno radno vreme, razumete? Znači, radim na jednom mestu 2 dana u nedelji, na drugom mestu 2 dana u nedelji. I onda ovi naši kažu, pa ja radim 2 posla. Mogu ja da stavim 7 domova, da idem i da budem svaki dan u različitom domu. Pa to ne, mislim, znači da radim 7 poslova, ali nije to to. Znači to što oni pričaju, rade ljudi 5 poslova, desi se da nekad radiš puno radno vreme negde, pa nastaviš ako ti se poklopi tako raspored, to je 2 dana u nedelji. Nije to svaki dan da se radi. Znači to je poenta, nemojte verovati, ako neko kaže da radi 3-4 posla negde u inostranstvu, pitajte onda dobro kako radiš. Znači nemojte da vas zavaravaju. Znači sad ja mogu pričam, pa ja radila sam 3 posla. Tako se ja i Sloba zezamo interno. Pa ja radim 3 posla, znaš ti ko sam ja. Mislim, gluposti. Kažu kao mora se u Kanadi raditi 2 posla. Pa moram ja da ih radim zato što mi nije puno radno vreme. Da mi je puno radno vreme, po meni ne treba ni jedan drugi. I još prihvatim jedna smena preko vremeno i ovde. Pa ajde, kad ti odbiju sve, znači 8 sati da radiš preko vremena, preko svog rasporeda, kad ti odbiju sve takse, godišnji, unija, pa ostane ti $150-200. Čisto na ruke, razumeš? Onda bi išli tako, zato znači ljudi rade 2 posla, moraš da ih radiš, i to opet nije puno radno vreme. Nebitno da vas ne davim. Eto, to je bila moja priča, ja mislim da se vas udavila. Sad sam u bolnici, ne tražim drugi posao. Eto, to mi je neki cilj, da imam posao, ovaj mi je u bolnici okej, jeste teže, ali su mi ljudi okej. Žao mi je što sam otišla iz tog doma, mnogo sam volila
kao sloba, kad vidjeli ste u jednom videu kad sam rekla dobila sam otkaz. I ja kao ono kuliram. Baš stvarno mi je teško bilo, mnogo sam se i više vezala nego uopšte u prvom domu kad sam radila, jer su svi bili divni, stvarno. I to je neka druga priča, to ću vam pričam anegdota, ajde u nekom drugom videu. Ali šta ću, moram da mislim na sebe, kažem, u bolnici malo mi je teže se radi, moraš da radiš, povuci bato, dobro plaćaju, pa da dobijem i eto, to uspem, to puno radno vreme, rekla mi direktorka da mi se smeši brzo, sad vidjet ćemo. Ali nebitno, imam sate za sad, tako da vidjet ćemo šta će biti. Eto, drugari, to vam je moje putovanje što se posla tiče. Vi ako hoćete zapratite, pa da dajte predloge šta vas još zanima od mojih priča ovde, pa da vam pričam. Ćao!